ljudi, ja sam Nađa. Ja sam Anđela. I mi ćemo danas snimati jedan jako, jako, jako traženi video, a to je da zamenimo svoje telefone na 24 sata. Oh no! Ne bi to bio problem da mi možemo da zamenimo telefone i da se ukonektujemo na svoje društvene mreže i to, ali ne. Mi zapravo, ja koristim Anđelin telefon kao da sam ona, a ona moj kao da je ja, tako da ona odgovara na moje poruke, ja na njene. Pozive, e-mailove, sve, i koristim tvoj Instagram, ti moj. Wow. Nađa, moram da ti saopštim nešto, ukoliko mi do sada nisi reka sve, sada ću saznati, bukvalno ćemo čitati zajedno sve Nađine poruke. Molim. Lajkujte ovaj video, koliko mi se sviđa ovaj video, like video. Nađin telefon, moj telefon, inače ja sam promijenila telefon, isti je kao stari, samo je crn, zato što mi se stari polomio, nebitno. Nisam ni pogledala zadnji put, nešto. Znači, ok, šifra. Anđelo! Kao tada sam kažem na drugačiji način da se ne provali, ali ne, vi ste samo čuli bip. Tvoja šifra. Krenimo. Ajde, ovo neko bitanje stavio s to. Da vidim, samo da vidim. Ne može. Molim te. I šta? Pa videla sam, ništa bitno. Vidjet ću s tvog telefona, pratiš tu osobu, ćao. Veoma sam dugo čekala ovaj trenutak da otkrijem sve stvari koje mi ona nije rekla. I prva stvar koju ću da uradim je da uđem na WhatsApp i... Zašto ne pričaš ni s kim na WhatsAppu? Nećemo na WhatsApp, idemo na Instagram. Šta? Šta? Šta si sad? Ne smiješ da čitaš sve po... Jao, ne! Moja drugarica, jedna od najboljih drugarica, Maša, ne priča obično sa Anđelom, ali vidim da su pričale pre 2 sata. I tebe sad baš interesuje šta smo se mi dopisivali, a šta ko je to važno, ne smiješ da saznaš? Jao, ljudi, hoću da se ubijem što sam mi sad dala telefon. Ona je njoj napisala nešto vezano za jedno putovanje. Ali Anđela nije ukapirala što ona njoj napisala i ko sam ja ukapirala, ali dobro. Da vidim. Pa mi je odgovorila na... Nije. A šta značilo to što mi zadnje napisala, nisam skapirala. Pošto mi nije rekla ime, nije mi rekla ko. Priča mi o nečemu. To je nešto najgore. Šta je neko rekao, uopšte mi ne kaže ko, ja sad treba da shvatim ko je to rekao. Mislim, ja pretpostavljam. Jel da? Jel ta osoba, dakle ja mislim ili ne? Ja mislim. Nađa, kad... Šta sam upravo saznala? Šta? Kad li pričate, izvini? Nađa, ne gledaj poruke. Ja moram celo ovo da počitam, vraćam se. Sada ćemo mi Nađi na Instagram. Nađa, ko sam bio ovakve momce, šta radiš? Šta lupaš? Gledaj, jedan, dva... Pa viš da su neotvorene poruke, nisam ja kriva što mi oni pišu. Nemoj se tripujete, meni kogod hoće može pošalje poruku, ako vidim ja ću da odgovorim. A ne svi se istripuju pa su u fazonu, jao, a neću ni da ti se javim zato što ćeš sigurno da mi iskoliraš. Možda, a možda i ne. Nađi mi Instagram. Omg, vidite šta prati. Šta pratim? Pa neke gole žene. Da vidim. Šalim se, to je neka strana. Šta vi mislite da mi sad zajedno čitamo Nađine poruke? Šta je ovo? 19? Šta je bilo, Nađa? Evo te strah? Ne, ne, samo ne znam s kim sam prvi poslednji put. O, Bože. E, znaš šta je ovo? Što? Ajde, predstavi se. EPP. Ekonomsko-propagandni program. Tako je, imaš i ti malo mozga. A ne samo ja ovdje šminkam i šta još? I šta još? Ajde, molim te. A, da, i oblači, veoma lepo. Gde? Na www.anđelanađa sajtu. Porodica majica. Tako je, kako ide? Hashtag porodica! I ne samo to, veruj mi. Nema samo to. Znaš kako još kažu? Kažu ono kom. Discord, dole imate link, priključite se našem Discordu. I da, znaš šta još? Da glasaj za meetup! Glasajte za meetup! Ima još jedna stvar koju nisi rekla. Koje? Pa koje? Koje? Pa najbolja igrica na svijetu. Jao, da! Skinite svi obavezno, i to imate dole link. YouTubers. War. Rat! Au! Pa to je rat! Dobro, idemo na šminkanje. Ćao!
Da vidimo, dobro, ovo su grupe u koje ste nas ubacili. To ste vi nešto pričali. To smo Marija, to je naša grupa inače, Nađina, moja i Marina. Nebitno, to nećemo čitamo. 1. maj. To bolje nećeš da ćeš, Anđela, ne mojte. Da, da vidim. A Anđela, nikako. Pa šta? Vidi slika. Dobro, lepa slika. Kuca. Čije to kuca? Ne znam. Kako ne znaš? Šta je ovo? Ne znam, Anđela. Anđela, mojim se. Stefan ti je poslao poruku. Ko je Stefan? Stefan Fridi. Ja, svi ga zapratite obavezno, nisam ni videla. Dobro si... Šta da odgovaraš na moje poruke? Da. Moraš da stavljaš srca. Vidi ja šta stavljam. Nađane, možeš da ne koristiš srca? Ljudi će misli da sam ljuta. Kaže si ti, ajde, snimimo se odmah. Ne. Mi tako komuniciramo. Svi ga zapratite obavezno. I da ti kažem da moraš da dođeš na moj rođendan. Sada je internet, u šoku sam. Šta sam pročitao u ovoj grupi za prvi? Pa sada ti kažem. Mislim, nemojte vi ljudi da mislite da sad nešto... Nađa je ovdje najnormalnija. Ovi ljudi nisu normalni. Šalim se, to su sve njene i drugari. Da. Mogu da čujem ovaj snimak? Ne znam, Anđela. Moje, ne radi mi zvuk. Hvala Bogu, ko zna šta je bilo, vjerovatno. E, idemo na Anđelin privatni profil. Ja nemam privatni profil. Anđela ovdje je vodila neku konverzaciju s jednim dečkom. Sad ćemo mi tom dečku se javim, napisamo hej ljubavi. Ne! Ja ću da se slikam da kažem da smo zamenili telefon. I da sad moram malo s tom da se napisam. Nemoj, nađe, molim te. Znam je hej ljubavi crveno srce. Ne, nađa, nemoj se! OMG, nađa bezobrazna si. Nađa odmah se slikaj. Nađa, mene je sramota. Ne! Znači, ali on i ne zna da ja znam za YouTube. Kako sam ući? Gdje živiš? Šalim se, ali nije znao majke. Sad sam se javila jedna osmeza u pogodiće škole i napisala sam Šerif! A, pa moje lale. Da. Šta me moliš, Anđu? Šalim se. Brate, stvarno nije fair, piše da je tu, ne odgovara, a on uvek odgovara. Sad se jedan zbunio, odmah da mu napišeš nešto drugo. Ajde, poslaću mu sliku odmah. Znači, a? Poslala sam moju sliku. Samo tvoju sliku? Samo moju sliku. Dok sam bila lepa. Sad ćemo da vidimo šta će odgovori, pa ćemo mu kažem da ga malo zezim. Šta kažete na to da se javim nekom youtuberu s nađenog telefona? Šta kažete? I da krenem da ga muvam. A? Nekako, Anđela, molim te. Nisam čuva što se rekao, please, nemoj. Gledala sam ti slike i šokirala sam se nečime. Ali, molim te. Šta si se šokirala? Pa šta je ovo? A, pa to je Danica. I ovo. Idemo u nađene pratioce, 618. I nekog ćemo bez veze da izaberemo. Ovdje nećemo baš youtubera, ali neku ovakvu osobu. Pa tu sam Francuzi. Čikus. Čiku sam pretisla. Ajde mu se javim. Čiki? Da. Ja nikad ne pričam s Čikom. Ti nikad ne pričaš s Čikom? Misliš na Instagram? Da. Nema veze. Ću vežem Čiku, moram hitno nešto da ti kažem. Dobro, Anđela, malo pod stresom. Jer dečko još nije odgovorio, sad ću napišem. Brate, možda ne je video. Pa da možda nije video, čekam da odgovorim. Napišiš dobre, molim te. Stavit ću da mi postavljaju pitanja na Instagramu, ali ja ću da odgovaram na sva pitanja i baš onako kako je Nađa nikad ne bi odgovorila. O Bože. Biram neku Nađinu sliku koju ću da stavim na story. Ubit će me verovatno. Moj Nađa. Mora! Užas. Evo. E, ja sam na slici. I baš sam onako wow lepa. Zato što nam sunce bivne. Znači, pa skrete! Znaš što ima da uradiš, bre? Malo prije sam krenula odgovaram na mailove. A ne ga sam su. Ma kako? Danas preskačemo. Najintimnija pitanja.
Nađa ima 64 nove poruke u grupi, ali nema veze, mi ćemo baš u tu grupu da pišemo nešto bez veze. Anđela, nikako. Anđela, nikako, nikako, molim te. I samo ću da se slikam. E vidite, sad ću ja u tu grupu da pošaljem ovu sliku, kažem ćao, ćao. Ne, i sad ću pošaljem. Anđela, bože. A molim te, Anđela, bar ja ću sad Dimitriju svog telefona da napišem, da on napiše, da to nisam ja da ti koristim. Evo, napisala sam, bože, bože. Evo ga piše Dimitriju, on već i odgovara, evo on jedini piše. Imaš njegov broj, imaš. Aaaa, kaže David, ona. Pa veš, oni me znaju. Jo, bože. U isto ple, i nisi onako plakala. Evo, poslala sam glasovno. Ui! Neko mi posla sliku, evo. Se on se nekaj imam telefon. Evo, neki dečko isto mi odgovorio sa sliku. Ja sam, aj sad prevedi grupačane zvezde. Pitanje je slobodno. Ja sam pisala gluposti. Ja sam pisala gluposti, ko je ovo, ko ste vi, tako to. I neko mi pitao da li sam, da li ima dečka. Da li sam slobodna, pošto sam poslala sliku, vjerojatno sam lepa. Ona kaže, pali. Ona kaže da sam ja nešto postavila, čekaj. Pa jesi, ne, ne, Anđela, sliku. Koju sliku? Sliku. Zašto si to postavila? Sestra moja najljepša na svetu celom. Bar ću joj skupim lajkove. Pali. Ću kažem, volim i ja tebe najviše. Šta radiš, Anđela? Govorim. Volim ja tebe najviše, ti si sestra mnogo bolja nego što ja zaslužujem. Strašno. Pogledajte vi ova pitanja. Da li ja sad odgovaram na ova intimna pitanja? Da li ste ikada imale odnose? Kad ste se prije put poljubile? Da li imate dečka? Kad ste imale prvi put i tako to, da li ste imale i sve svašta pitaju, Nađa, da ja njima odgovorim lepo. I sve ću kažem da, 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 15-20. Najgore ljudi će da misle da sam ja. Pa šta, ide li nova pesma? Da. Koliko imaš gaća? Da. Dobro. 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 Lepo. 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 Dobro. Lepo. Lepo. Što radiš? Postavljam sliku mene i stavljam da me zaprate, to jest mene da zaprate, ili ćeš ti da obrišaš profil, to jest ja ću ti obrišati profil ako mene zaprate. Sećate se Nađine drugarice Alice? E, upravo ću da je pošaljem sliku, pošto je ona nju je poslala. Bizu! Snimak. Nije ni Nađa baš bez nekog dečka koji se sviđa s kim se dopisuje, tako da ću ja njemu da se javim i sad ću mu šaljem srca. Anđela? Mhm. Izvini, kako to? Nađa, ne pravi se blesava, kako se pravi blesava? Iz kog profila, iz čega to radiš? Evo, samo da ne vidite ime. Anđela, bože mile. Sad ćemo napišem, nedostaješ mi. Nedostaješ mi. Puno. Ja se izvinjala, imam jedno pitanje. Šta ovo predstavlja? Nađa, ja sam baš lijepa tu. Znači, zašto se smiješ mojim slikama? Uopšte nije zanimljivo, što više je dosadno. Meni je dosadno da koristim Nađin telefon. Ali, eto, možda da joj gledamo slike, šta kažete? Ok, pogled ubice. Znači, gledamo. Šta je ovo? Znači, ja sam u šoku. Brat i sestra... Pa Veško, ja smo se vezali u istu ovu. Ušli u isti duks. Što je ovo šok? Jedna od nas, Vinx, neka ruke spoje se, zajedno, tako mnogo jače smo, Vindorka, Vinx. Aleksa? Elena? Ja sam upravo vidjela Aleksu od... Da li vi... Anđela, nikako. ...vidite ovo Haleli? Nikako. Ne. Verujte da nam je toliko bilo dosadno s telefonima jedne druge da na kraju nismo ništa ni radile, nego smo samo ono, čačkale jedne drugo Instagram i tako te gluposti. Jer bukvalno sve znamo jedno od druge i
ništa više nije bilo zanimljivo. Kako smo vratili jedan drugi telefon. I ovdje je kraj videa. Ljubimo vas, like, comment i subscribe. Mua! Bye!